Ja bih moga narednog gosta najavila rečenicom da je dobrih gostiju nikad dosta. Nenad Cvjetić je moj naredni gost, ali ja pre nego što počnem razgovor sa njim moram još jednom da istaknem da je on zaista pravi profesionalac i došao tačno onako u dogovoreno vreme i prosto mislim da ćete uživati u njegovom spotu i to je jedna od tema o kojoj ću danas razgovarati sa njim. Nenad, dobar dan, dobro mi došao. Ćao, bolje te našao. Ti si ovdje domaći kod nas? Jesam, stalno sam ovdje. Vidim, javljaju, ti se već ćao nešao. Da, da, lepo bi ovdje, tako da ono, zašto bi se ovdje dođe, ovdje neće menjam. Dobre navike ne treba menjati. Tako je, tako je. Reci mi, koliko si puta doživeo da neko ko čuje tvoju pesmu da se naježi? Puno puta. Puno puta. Baš puno puta. Da, evo ja moram da kažem da kada smo ti i ja preslušavali upravo tu pesmu, ja sam se naježila, rekao sam da pesma budi tolike emocije. Da, pesma je toliko emotivna, zato mi došli ti kažeš kako je bilo na snimanju, baš je bilo emotivno, baš mi onako vratio sam se, ono, baš se uživao sa pesmom i doživao je na pravi način i pogodila me emotivno, eto gledalci će imati prilike da vidim. Mislim, stvarno je sve proteklo onako super, jeste bila tu dobra atmosfera, ali jedno je snimati spotove za brze vesele pesme, druga je za ove emotivne balade. Da, razlikuje se to. Da, razlikuje se. Onda smo mi našli neke momente, kao neke flashbackove, da smo mi bili srećni, pa to sve ono kao više odlazi. Sad ne bih htio da pričam o radnji spotove, već se da vidite. Često pominjamo te emocije kada si ti u pitanju. Jesi li po prirodi emotivan? Jel se desi nekad, toliko si puta ti uveselio neku gomilu ljudi koji dolaze na tvoje nastupe? Se desi da te nekad pogodi pesma koju si recimo otpevao 100 puta? Naravno mi se desi. Naravno mi se desi i ja imam isto svoje neke trenutke kao što, eto, zabavljam druge ljude, tako ja volim da mene zabavljaju, ja volim isto da budem gost. I to imam tako, eto, možda ne nešto puno, ali non stop radim, ali dam sebi par puta godišnje taj odušak, baš da volim da častim, baš da volim da ono glupo reći, okitim te muzičare, ali to je to. Na kojoj pesmi daješ najveći bak? Pa ima ih puno, ali volim pesmom, mislim u tom trenutku, Džeja, Upalite za mnom sveće, to mi je jedna od tako divnih pesama, onda volim pesmu Vamo cigani, to mi je stvarno divna pesma. Ima, mislim, ali to su onako prve dve koje odmah onako volim da naručim. Koja pesma naručuješ kada si onako srećan i pun nekih pozitivnih emocija? Joj, Bože. Sad su te zatekla. Pa nisi me zatekla, pa neke, to su neke vesele pesme, da su onako blesele. Šta ja znam, da si moja devojčica. Da, pa dobro, što da ne. Mislim, mi se govorim sa pričom o rođacima, mislim, znaš, o tim nekim veselim pesmima, to je to, to je pesma koja je onako vesela, mislim, šta ja znam, šta mi padne u tom trenutku na pamet. Evo ti ja smo pričali par puta da zaista voliš da čitaš neke knjige onako koje, pa nisu baš to tako lagane knjige, knjige koje imaju neku pouku i iz kojih može nešto da se nauči, ali imaš sada vremena kada si u tolikim obavezama poslovnim da sedmiš i slabo, jel? Slabo, da budem, eto, u svemu tome, ali slabo, puno tu je obaveza, jedva uspijem i da treniram, eto, to, mislim, eto, uspijem nekako da održavam sve to, da budem, eto, u nekoj formi, ali što tiče čitanja, kad god mogu, ja, eto, trudim se da nađem vremena, mada sve vremena je sve manje, ali posto sve više. Dobro je dok je tako, dobro je dok je tako. Borio sam se za to, mislim, ne smo sad se žali. Šta si tražio, to si dobio, po tom principu. Nikada se nismo dotakli teme, kakav si otac prema Sari? Fenomenalan otac, trudim se deteti da družim. Pa zavisi, pravičan sam. Dosta sam pravičan i trudim se da pružim deteti. On je jako malo, mislim, od 2,5 godine. Tako da, ali mislim, deca već sve znaju. Da jednostavno, trudim se da nekako kažem i pokažem i dokažem da ništa u životu ne pada s neba. Da za sve u životu čovjek mora se bori i da ja sam se borio za to i to mora se ceni. E sad, polako, to je razvojni put, to traje godinama. Da, ja sam navikao da vidi tebe na malom ekranu. Da, to je sad postalo normalno. Normalno, jel? A kako je bila prva reakcija, recimo, kada te videla? Se sjećaš možda toga? Sjećam se, da. Poruka, jao, kao... Tata! Tako je, na glas me. Da. Tako da, to je super, mislim, moram lepo se slažemo, sve okej. To je to. Da, jel razmišljaš možda unapred šta će biti kada ona bude postala devojka? Šta ćeš i savjetovati po pitanju prijateljstva, po pitanju ljubavi, po pitanju generalno života?
Pa znaš kako, ja mogu samo da kažem neke savete, ona će prime, ona će da uredi ono što bude htjela. Ja ću da se trudim da do toga, dok dođe, zapravo taj put, dok ne postane devojka, da na tom putu je, ja usmeravam na prave stvari, da ima neku bazu, jer mislim da sve ono kao nastaje i počinje iz detinjstva, iz porodice. Tako da, eto, šta mislim, ono što volim, trudit ću se da podržim u tome, ako je iskreno, ako je to pravo. Ako želite da se bavi muzikom? Ako je talentovana, ako ima sluha i ako je stvarno za to, ja ću da je podržim, da ću sve da je ponudim. Ako nije za to, kao ću, nemaš pojma, bavi se na nečem drugim, nisi za to rođena, surovo je. Ali bolje čovjek da shvati gde mu je mesto na vreme, nego, znaš, da izgubi vremeno lutajući. Da, vidjet ćemo mi za nekih 15 godina duet Neša i Sara. Što da ne, to bi bilo dobro. Ima i danas takvih primjera na estradi. Zašto da ne, pa mislim, sve je okej. Sve je okej. Meni ostaje samo da ti se zahvalim što si dvoje vreme za našu emisiju. Hvala ti puno, što posao. Nadam se da ćemo se vidjeti opet. Uvek, uvek. Ostajem pri rečenici. Dobri gosti u Nikad Dosta. Naravno, hvala ti puno, sve najbolje. Hvala.